Dobar dan ljudi, ja ću danas s vama zaigrati jednu zabavnu igricu koja se zove Terraria. To je jedna igrica, baš je dobra i evo sad ćete mi doći. Tu sam, evo me. Evo to su te Terraria, te igre. Ovo su moji zadatak preživjeti. Ovo je tu baš zabavna igrica, jako je dobra i već sam našao kamenje za kopanje. A to ću kasnije. Znači sad danas ćemo ovu epizod raditi za kopanje drveta i građenje kuće. Kad smrzimo kuću bit će sljedeća epizoda. Tako, da. Još malo blokira, ali dobro, ne već. Tako. Eto još malo. Još zadnje nam treba. Eto. Tako. Ne znam. Sad ćemo negdje naći kuću zagraditi, a ne znam ni ja gdje. Gdje sam se ja sad teleportirao? Znači, ako sam ja se sad... Čekaj, gdje? Čekaj. Ne, čekaj. Gdje sam se ja sad? Tu? Da. Ako sam se ja sad tu teleportirao, kuća bi trebala biti baš... negdje i ovdje, evo tu. Tu. Samo zato pa ti vodu trebamo. Ja to ne znam. A bože, kad sam se sjetio Minecrafta pa sam stisnuo shift. Tako. Pa evo tu ću graditi kuću na početak. Dobro, ajde sad. Ojoj. Mogu se pokazati. Šta mi blokira igrica malo nešto? A bože, šta je sad? Još mi blokira. Aha, dobro. Dobro, ajde tu ćemo. Bav. Da, čekaj, šta sam, aha, evo ga. Sad mi to. Evo ga. Dobro, i sad to smo tu stavili i sad super i kad opet ćemo dobit ćemo neke novosti. Dobro, evo vrata. Sada će nam dvoje. I ovo tu. Treba će nam za kuću jer moramo imati zid, zar ne? Ok, ajde sad. Sad ćemo jedan vrata tu. Ajde stav. Pokvaren je i ne znam zašto ne. Aha, sad ljevim klikkom, a ne se desi. Dobro. Tako. A sad zid. Eto ga, to je sve. Eto ga, radi, evo savršen je. Ajde sad dalje. Sad ćemo ovo tu. Ne mogu. Sad može. To ćemo sad stavimo, čekaj. Tako, negdje oko 10, ajde. Tako, sad možemo ići ovako gore. Pa dolje, gore. Eto ga. Evo sad još kada ovo dignem, onda ćemo završiti jer najmanje mogu sam negdje oko 5. Ne znam koliko sam minuta. Evo ga, to je kuća. Još malo zida ćemo staviti. Imam ja veliku kuću koju sam napravio, bilo je zakon. Ali ovo ćemo sad graditi jer mi je to sad ta igra. Kako će biti? To sam mi malo promašao. Eto, sad ćemo napraviti basu. Sad idemo kilati nekih
Treba ćemo kilati, jer kilanje je dobra stvar za ljude. Ugljima. Našao sam tunel sa puno tih stvari. Super, sad nešto mi blokira. Ne znam ni ja šta sad. Aha. Mračno je, pa zato ne možemo dolje. Sad ja tražim neke sada neke slajmove, pa onda će biti lakše. Naprijed ćemo bakle od njih. Pa evo. Ajde se radi, hvala. Evo ga, tako. Idemo sad gore. Hoću li ja moć pitanje. Glas. Moram nastaviti na prospe. Evo kuće. Dobro. Pa evo ga. To može biti sve. Nema ništa više. Pa eto da. Sad ćemo još gledati, nemam pojma ni ja. Ali hvala vam ljudi što ste gledali danas ovu epizodu. Vidimo se na sljedećoj epizodi od Terraria gameplay. I valjamo se svidjelo. Kako smo to sve radili i to dalje. Jer baš je bilo zabavno. Ne blokira kamera, jel tako? Ali malo ako blokira, onda to nema veze. Probajte nekako ime sad. Hvala vam što ste gledali Terraria epizodu. Hvala vam i vidimo se u sljedećoj epizodi. Viđenja. Bok.